pava i mnoge druge stvari. Da li fanovi treba da počnu sa pripremom benkica, cucli, flašice i ostalog za nauke? Sad sam se jedno zatekla. I buduća baka da će komentariš. Ovaj. Pa, dobroveče svima, dobroveče Kaća. Pa, ja se tako predem pa budem muka. Ne, ne, pa ne znam, možda od hrane ne jedem. Kad... Tu mi je šta? Šta vam je, ljudi, polako? O... Dobro, okej, okay. Sve je pod kontrolom. Ovaj, ne jede možda kad nemamo hranu po ceo dan, pa tako dođe žurka kao sinoć, pa se predam, pa mi bude muka. Ovaj, tako da, pa jese, kaže, muka mi i stalno mi se spava. Da li treba da pripreme benkice da sam trudna? Znači, zbog toga ovaj, mi je muka. Ne, prvo sina treba. Ali ne, ne, polako. Lepo je što pričamo o toj temi, što ne pričamo o nekoj drugoj, ali polako. Eto, hvala. Dobro. Slabo pitanje je za tebe. Prebacio si Mini što je slušala Dragicu dok je ogovarala Jacksona njenog bivšeg dečka. A ti sam ćutiš kada napadaju tvoju venčanu ženu i kada drugi pljuju po vašoj petogodišnjoj vezi, zar to nije ni malo licimerno? Da li si razumeo pitanje, pošto su pitanja gledalaca, kopiraju se pitanja, nisu mislili da je Jackson bivši dečko, nego je verovatno sa tobom ogovarala bivšeg dečka. Češ da ti pročitam ponovno? Ne, nego znam ja, znam šta mi pitaju. A dalje to, da pročiti ponovno. A to je ono kolje na klupici. Prebacio si Mini što je slušala Dragicu dok je ogovarala Jacksona njenog bivšeg dečka. A ti sam ćutiš kada napadaju tvoju venčanu ženu i kada drugi pljuju po vašoj petogodišnjoj vezi, zar to nije malo licemrno? Razumem pitanje. Pa kada neko pljuje, kada neko, kako se zove, govori glupe stvari neke za nju, ja uvek skočim prvi i kažem to nije tako, čim čujem neku netačnu informaciju. A zato sam skočio na Minu kada sam čuo da pored nje ona pričaju Jackson neke gluposti, neke embuloze, pljuju ga, a ona to pomno, onako sluša i smeje se. Samo sam je rekao, nisam ja nikom ništa rekao, ja sam rekao samo ako ste već takvi mangupi, recite mu u lice to što mislite, nisam ja nikoga pljuvo. I znači, niti sam ja sad tu neku scenu pravio. Samo sam bukvalno se iznervirao što mu ne kažu to u lice što imaju ništa drugo. To je to. Ja ne serim, ej, moj, ti se, ej, čovjek lijep. Evo vidite kako se ponaša jedan. Pa jeste, pa jeste, tako se ponaša, kao ološ. I uvijek ću ponašati kao što tebe. Prema ološima, šabar nije. Hvala, ljubavi. Baš. Žuti. Dobro, idemo dalje. Pitanje za Lunu. Po kom osnovu nazivaš Minu pogrdnim imenima kada je ona kao slobodno ušla u novu vezu sa slobodnim dečkom? Po kom osnovu nazivaš Minu pogrdnim imenima kada je ona kao slobodno... Jedino što sam ja rekla za... Znam, ovo pitanje. Jedino što sam ja rekla za Minu je da je debil. To sam Minu i rekla u lice. Od tada ni ne razgovaram sa njom. Ne, jer sam ja ljuta na nju ili nešto, nego ona sad, ona je ta koja se sklonila zato što je našla novog dečka, ali šta već. Ja sam joj... Ona mene razočarala zato što... Eto, jednostavno, ja ne mogu da okapiram neke stvari. Da li ja nisam normalna ili meni to nije normalno, nemam pojma. Ja sam mislila, verovala sam njoj za neke stvari. Stvarno sam bila ubeđena da ona i Jackson ovog puta će ostati zajedno. To što sam prvi put u životu, Jackson može pričati šta hoće, ali ja sam prvi put za ovih 6 mjeseci sam videla Jacksona da se stvarno promenio i da je spustio loptu i da... I da mu je bilo, ne kažem da je zaljubljen bilo što, ali da mu je bilo i tekako lepo sa Minom. I videla sam i nju da je lepo i kada je bila mama tu i sve ono. Mislim, meni stvarno nenormalno da dan posle toga se kao nešto promenilo, ušlo kao Toma, kao šta Toma je, ne znam, pretpit, kao wow i kao emocije su se kao preko noći kao... Mislim, ne kažem ništa Tomo, nemam ništa proti tebe stvarno. Samo ono, samo meni to nije jasno, s nekim 6 mjeseci budeš ovdje samo ti preko noći tako... Ne znam, pukne i tako se, jednostavno ne shvatam. Pogotovo ona to što ona priča kao da ona to radi da bi se njemu osvetila, da ne znam nija šta, tako te neke nje priče, meni to što ne ulazi u glavu. Ja ne mogu, jer možda ja nju ne poznam na taj način. Možda meni, jako sam kaže, ti ne znaš kakva je ona napolju. Možda ja stvarno nju ne poznajem uopšte. Sam ja mislila da mi je ono naivna mala devojčica, 17 godina, koja se zaljubila, ide ono slepo glavom bez obzira i to je to. Ali očigledno sam se pogriješila i ona je totalno neka druga osoba namazana.
znajte kako šta radi, tako ja to, ako je ovo bio cilj uspela, sad će bar da bude ovaj, ono, pitanja za nju i tako to bit će bitno. A dobro, kako onda objašnjavaš kad je Sloba bio u braku ili u vezi sa Kijom 5 godina, a posle 7 dana ovaj, dobro, je s tobom, isto to. Pa to, koja je razlika? Pričamo o tome 6 mjeseci smara. Pa koja je razlika? Pa to je još gore. Ne, nije pa još gore. Kako nije još gore? Nije. Pa kako nije, nije još gore? Isto. Nije isto. Nije isto, ona je devojka. Njih dvoje su tek ušli u vezu i tek su se zaljubili i tek je počeo se super. Nisu zajedno biti 500 godina. Ne, Mina je sa Jacksonom bila, je li bila sa njim? Da, nije. Je luda da za njega? Nije. Znači, momak i devojka. Šta je problem? Ne pričam. Ne vidim po dečko. Vrlo interesantan, zanimljiv, simpatičan. I kako? Kako onda to objašnjavaš? Evo. Ja ću da odgovori umeći mene. Baš mi interesuje to objašnjenje za to. Kristina će da odgovori. Znaš što sam ja rekla za Mine. Ne, ne zanima me to, nego mi je smiješao neko da govori kao, ma da, kao 500 godina u braku, kao to je... To može se za 7 dana, a ovo početak veze sa Jacksonom, pa, koji ono... Kažem, ovo je bio sa 3 ribe, ovde, da li sam bila ja, bila bi neka druga. Pa bili pa neki drugi. Ja sam neka od 23 devojke bio, tako da to ništa nije posebno. Ne možeš ti da poriš vezu od 6 mjeseci koja tek počela i 5 godina braka koja se raspadao svakako. To ne možeš da poriš nikako. I da nisam bila ja, bila bi ti neka 5. Pa eto, vidiš, verovatno se i ta veza raspada. I Mino, verovatno se i ta veza raspadala. Bitno je da ti sve što kažeš ima smisla. Šta vi pravite od veze i Jacksona Mine vezu? To je šprnja za jebaca. Pa moram da meni nije. A vezu mi kaže kao kako je mogo. Ovo je skandal je pravo kao je cirkušanja veza. Šta je to pitao? Ja, šta priča? Pa sam ja opušten. Nego ovde se ne napada Mina, ovde se napada ko koga voli, jasno ko davno. Prvog dana se napada simpatija, ne simpatija. Ja nisam nikom napala. Mina ima pravo da bude s kim hoće, šta te briga s kim sele. Nema niko da sudi rodu, svi griješnici. Tako da ne, samo ti da se ne nerviraš. Ko nije griješnici? Tu. Svi smo ovde griješnici, svi redno. Šta je problem? Onda se nađe Mina pa se na Mini širi kurac kako je Mina trolja. A svi su kao dobri. Ne, gospodo draga, ovde smo svi griješnici, ovde ste svi griješnici, tačka kraj. Ja nikad nisam rekla za Minu od ništa od toga. Ja sam rekla za Minu samo da je debil i to sam, daj se ti Mina to rekla u lice. Mina, da sam ti rekla u lice da si debil? Da, nisam te ni pitala ništa. I šta je problem? Ja sam to rekla. Posle su me pitali ljudi, ja sam samo rekla, razočarala me. Najmanje zbog Jacksona, najmanje me zbog toga. Ja vrlo dobro znam što ona mene razočarala. I to je to, to se tiče mene i nje. Znači, ja sam rekla, razočarala me i to je to. Ne znam zašto ljudi komentarišu, tebe nisam pomenula i prekinem da mi se smiješ u facu tako ironično. Pitam da to je nešto drugo, to je nešto drugo, to je nešto drugo, kao što kaže Mina, iskreno ti se smijem zato što ovo što pričaš, da kao gluposti što tiče mene. A što se tiče Mine i to, to mene ne zanima. A onda komentariš moje izlaganje, ti ne prvo znaš šta ti samo pričaš o sebi i svom životu. Ja vrlo dobro znam što pričam, ne onda komentariš od mene i moj brak, ti znaš kako je bio moj brak. Znaš što ti on priča, o tebi priča te gluposti, on tebi priča to zato što želi tebe da opravda. A ne zato što ti ne znaš šta posebno, nego zato što želi tebe da opravda. Zato pljuje po meni, jer zna da, jer zna da, ja mogu da pljujem, ti ne možeš da pljuješ. Ja mogu da pljujem, ti ne možeš. Ja ne pljujem po tom braku, ja mogu da pljujem, ti ne možeš. To što on govori da sebe opravda, to je druga stvar, to što on tebi priča neke priče. Znači da bi sebe opravdao. Znači ništa posebno, veruj mi da nisi ništa posebno, je bilo tako kriva. Što god hoće. On vrlo dobro zna da nas dvoje više ne možemo budemo zajedno, pojeo je govno i to je to. I tako da, molim vas prekinite, komentarišete više moj brat. Znači nemojte da upoređujete, ni ti ni Saška, nemojte više da upoređujete moj brat u bilo čime. Ne, ja ne upoređujem, ja sam samo rekla koja je razlika. Ona, Kija svako ima pravo na moje razlika. Pa dobro, nekome je to razlika. Ali dobro, pa ima razlike. Pa naravno da ima razlike. Naravno da ima razlike, ali težina upravo to da mi treba da kažem. Ko je spatio, spatio. Bitno je da Kija kocka svaki put kako ustane da priča o Filipu i tako to, ona kaže sve onako, misli kao bravo, Kristina, ona kaže onako direktno, iskreno sve. Pa normalno, molim te, svaki put kako počela da priča će ti smijem u pasu, ti smiješa kao bio skok. Zato što si ti bila ta koja je... Pričaš gluposti, ne znaš ni sama sebi ne veruješ, a kamo li obi ljudi ovdje cvičiš se uvrču u dupe, ne znam ni ja zašto. Dobro, ja znam da ti želiš da stvari budu drugačije. Da, ne, ja vrlo dobro znam šta je istina i bolje ti je pokaz dušima i nemoj da se ponižavaš.
ja prva želim da ti budeš, budeš seks sa Filipom, baš imam od toga veliku sin. Pa naravno da imaš, pa naravno da imaš. Prva si ustala i povezala mene i njega, bila je na igri. Vidiš ako ti to shvatiš, pa to govori o tebi. Pa krenula je o tebi, sram te bilo. Sram te bilo. Sram te bilo. Tako, ti si ustala i opet ništa nisi rekla. Ljudi oko mene, ali to je bilo da se dva mesta. Znam ja kada je to bilo, znam ja kada je to bilo. Nemojte mene da uzimate usta i da se perete preko mene. Ako mi tebe uzimamo, ti pričaš bre. Zaobiđi, pogotovo ti me zaobiđi. Sa njim mogu da pričam, ti me zaobiđi. Sa njim mogu da pričam. Kaži mi, ćao. Ovo je fascinantno. Ja sam u šoku. Ovo što? I Lune su zaista niko više, znači, viš niko su jasni. E vidite, ovo je pravo stanje njihove osjećanja. Ona će meni da se sme u pati, smeša si ko bio su pala ti. Ovo je vrtiš lažu. Pa naravno će se smeni, to je iskreno. Ti se smeju napolo, zivaju se već ironična. Si ti normalna, bre. Vrlo se iskreno sme. Ja sam pa nema mene da ovo, nema mene da tebe, bre. Devojko, ti pičeš. Smeju iskreno što ja tarišiš mene i moj brak. Ti lupaš glupa, ti se smeša. Nemoj da opređuješ svoj brak, rekla sam i njoj. Pa zato što ima čekamelja da napadne. Pa ne, ovo je kira kodina ljubav. Pa jeba mog muža, bre. Kako se to nije zdravo? Pa nisam ti ja kriju što se brak raspao, devojko. Kako nisam ti ja kriju? Bila bi neka 16 da nisam ja, pa bidoš u napolje, ostavim bi se svakako. Kako ti možeš da komentarišiš? Pa zato što je bila 33, nisi imala posebna. On je dobio informacije da sam ja njega ostavila i onda je došao i poljubio te. A nisi je poljubio pre toga javno. Jeste, on hoće da bude sa tobom. Pa hoće da bude sa tobom. Ne, to ne, ne. Da, on sam nje u tebe, da li me voli, da li sam samo da bi ja tu bio bitan, jer bez mene je nebitan bio. Prvo, ja ne želim da budem sin. Drugo, te kad je dobio informaciju da će razvodi od mene, kad mu je mama prenala, prvo mu je prenala Zorica. Pozdrav za Draginju. Pa nije poverovao, pa te nije tak poljubio, nego te kad je mama došla i pa kom vera mami, onda te je poljubio. Tako da molim te, hvala puno, znači nemojte mene da uzimate usta i da komentarišete moj brak, pogotovo ne ti, pogotovo ne ti. Ovdje se stvari ponavljaju, znači, svaki ne znam koliko vremena, da jedino svađa Kije i Lune ojačava vezu Lune i Slobe. Ali ovo je zaista realno i pravo stanje njih dvije. Njih dvije se ne vole, osim jednog smetaju. I kada god dođe do nekog komentara veze Slobe, Lune i Mraka, Kije i Slobe, dolazi do ovakvog sukoba njih dvije, zato što je ovo i prirodna stvar, jedino je normalno da njih se njih dvije ne vole. To je normalna stvar. Ostalo sve, tako jedna faca, Bože, jedna takva budalašna da je to neviđeno. Ovo je jedna prava stvar. I tako to treba da bude. Jer to je jedino iskrenski čisto. Treba bi s početka mi će odmah kad imušla, ne? To pitati ali ja zaista ne... Ja nju ne primjeđam, niti komentarišem, niti bilo šta, zaista... Dobre, maci, igramo igru. Kažem, znači, 33 devojke je bilo jedna od njih, eto, zato što je saznao da se razvodi mene, pa je... Bravo, pa sad kao... Boli te, ne možeš da prihvatiš koliko te boli. Da boli te, alo, prihvatim, završila si, čao. Pa mene zanima. Pa sad te ne zanima. Pa ne zanima me. Pa sad te ne zanima. Mada ja ne mislim ni to da te ne zanima. Ne, meni nije sve, ovo je sve sveže. Normalno, mi smo bili 5 godina zajedno. A to neće, ja želim da budem sa njim. A ja mislim da Kijuk Slobo i takako zanima. On sad dobri zevolta, a mislim da Kijuk Slobo. Prvo da mene zanima, on u tom sviste ne bi ušlo. Ja kažem što je ona mislim. Šta mi se vrati osjećanje, tako kao što si Marijani desao, tako dalje. Nemo, znači, mene on zaista ne zanima u tom smislu. Meni je stalo do njega, ja njega volim kao čoveka. On je meni bio najbolji prijatelj. Tako da, pa nije druga priča. I normalno sam povređena, da je sve to sveže i tako dalje. Izvini, Kira, znači, on se sad, kako da kaže, sada son iz tvojeg muža transformisao u šta? Pa on se pre ovoga transformisao, on je bio moj najprijatelj, nije bio moj muž i pre ovoga. To mora da se... To je emocija prema mužu, normalno što... Emocija prema mužu je prestala. Ne možda se više prema muškašta. Ne, nisam. Nije što ovo pomenio pola... Emocija prema mužu, to se govori, misli se na... Pa stari Kijan, mislim da je što ovo pomenio pola kao tebe, ostavim što ne razumiju. Ali ti kaže šta sam promijenila, možda razumiješ tako? Ne! Pa tako govori. Ne, ne, kažem, promijenila se to. Ali muž koga ti voliš i dalje. A hoće još jednu ali ne mogu ga... Da nama da je upakao što... Nema šta da upakujem, pa nema ja da ga volim, ja bi to rekla. Ne, ti za njega ljuta, od toga stvari kivna. Ajde, samo ti postali. Ako ga volim kao muža, onda bi trebalo da razmišljam o njemu kao muškarcu. Ja ne razmišljam. Čekaj, kaži pogledaj moment. Malo mi poslije, sad kad se rekao.
Dobro, čekaj. Koga, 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 Sutra. Sutra će biti. Prvo da, na kraju ćemo doći, ono što sam ja isto rekla. Isto da će biti pomirenje. Ali... Da. Jeste, tebe i kuma. Kaži, Miljana. Ali ovako, ja samo slušam i ne vidim da do večera svim gledalcima. Vidim Kija i Luna se svađaju oko Slobe. Da, slađamo. Borimo se, pošto ovde se... Ovde se borimo na zve, pošto se ne zna ko će boriti. Da, borimo. Luna kaže da misli da im se veza raspada. Evo, ja sam treća ustala da se svađam. Pa hajde, devojke, ustajte da se svađamo oko Slobe. Ko će biti s njim? Dajte, molim vas, meni je ovo smešno više. Van svake pameti. Daj, molim te. Znači, a ovo što je rekla Saška, ja nisam htjela da komentarišem zato što vidim da je Sloba nervozan. Ceo dan danas i uče jako nervozan. Vjerovatno zbog celokupne situacije, zbog onoga što je rekla Luna. I ne želim da mu stavim na muku jer želim da se izdignem iz situacije i da ne budem reality igrač kada je ljudima teško. Ali i ovo sve ih je dotuklo i 6 mjeseci i pokloni od fanova i niko se nije setio da im čestita. I ja bih naravno to doživjela lično i mislila bih da neko ima nešto protiv mene. Ako mi već poklon je unešena, znala bih sigurno da su se fanovi setili, ali opet kažem da je unešena što bi uneli Teodori Anđelu, ali oni Slobi ne, s obzirom da su oni glavni akteri, njihova veza je najaktuelnija. Ali ovo je istina, znači, njihova veza, ovo što je Saška rekla, i Mina i Jackson, šta je sve radio Jackson Mini? Varao je dok je ona spavila sa njim u krevetu, bio je sa Anđelom Vešticom, ponižavao je, bio je sa Jelenom. Ona je ušla s jednim razlogom da mu se osveti, da dokaže da može da ga vrati kad god hoće i da može da ga ostavi kad hoće. A da ga je volila, sigurno ga ne bi prevarila sa ovim, mislim, ne bi bila sa Tomom. Tako da Saška je s punim pravom uporedila, jer oni su 5 godina bili u vezi, a ovi su u vezi 6 mjeseci, ovo nije veza, ovo je reality sprednja. Ko će posle realitya? Nije, namerno ponižavam se, ja namerno se ponižavam moj brak i to je to. Ne, Kija, ne, pa ne možeš, ja sam... Ne, Kija, ne znaš u čemu pravom sad. Ti si pričala o tome. Ne možeš ti... Ja sam rekao, ti si rekao na mojim brakom, ja sam rekao... Ne, ne, ja to, to si ti rekla, to nisam ja rekao. Ti nisi razumela što sam ja rekao. Ne, ja to da, 500 godina su bili zajedno, ovo je kao... Svi su tako razumeli, Luna, svi su tako razumeli. Svi su tako razumeli. Ja sam čekala da nešto samo kažu, da. Naravno da smo oboje krivi. Ajde samo ti, ko su drugare, prejavila si. Ili se podruga izrazila, možda se pogrešno izrazila. Nisam, ja znam što sam ja rekla. Svi su tako razumeli. Svi su tako razumeli. Svoje kuma da komentariš što čuje, sve jako ružno. Sve jako ružno. Svi ovde bila, a kao ne komentarišiš vašu, u tome su mislu. Da li su se ti pogrešno izrazila ili se uporedila njihovu vezu sa Mininom i ovim, sa Minom i Jacksonom, ne znam, ali Saška je na kontu toga ustala i rekla. Dobro, Saška bi rekla i da nisam to rekla, tako da ovaj... Pa ne bi, ja samo slušam šta ti priča. Ti si dala materijala, prijatno. Mi živi i zdrave, ajde, idemo dobro. Gosto, pitanje za vas. U početku, ništa. Idemo dalje, pitanje za Gosto.